Jes me uparla ova moja senkica, doći ti meni, vidi ovo, ova šefika sunce žareno stvarno je počela zabušavati. Ljudi moji, ništa nije uredila, ništa! Šta je ovo da vrijedim se da dođe ova kući sad stavno moram, dolazi mi. Vidi đubreta jednog, vidi kako je izbrljava. Vidi ovo sam sad, još ću ja moram da ribam ove šerpe kao gore kad sam ko spomenke. Gdje ću je met, ljudi moji, neće to moram tutnut. Pod ovo ovako kad metne. Braćo mila, pa kud sad? Pa kud sad kad mi žena dolazi? Ljudi moji, što je šefika, primit ću te, a vidi ovo. Pa ovo je, treba žena da pomisli da sam se upišao, a to znači onda, ako se on upišao, njemu ne radi više onaj sfinkter, a to znači ne radi mu ni prostata, ne radi mu ovo, ne radi mu ono. Juže fika, da Bog da cekla, ja ću te vidjeti kako sam sad.